Gimnazija Pirot obeležava 145 godina rada i postojanja i različitim aktivnostima. Tim povodom raspisan je jedan interesantan literarni konkurs, o tom između ostalog sa profesorkom Suzanom Jovanović, sa nama i Doroteja Tošić, a čućete i kasnije koji je povod za razgovor sa njom. Profesorka, ovaj konkurs je namenjen ne samo učenicima gimnazije i ne samo učenicima iz Pirota, već je otvoren za sve. Tako je, konkurs je otvoren za sve učenike u Srbiji i regionu i ja zaista u to verujem, kao što je i slogan naše proslave. Teme su interesantne, kreativne, tako da mislim da će biti veliki broj učenika koji će pisati i poslati radove na zadate teme. Koje su teme? Evo, ja ću pročitati. Teme su sledeće. Gimnazijo, samo je delić naše mladosti u tebe utkan za mladosti koje dolaze. Stevan Sremac, slikar ljudskih naravi. Bezvremena oštrica Domanovićeve satire. Danilo Kiš, čuvar zaboravljenog detinjstva. Radovi mogu biti pisani u proznoj, esejističkoj ili literarnoj, pesničkoj formi i treba da budu napisani ćiriličnim pismom, otkucani i slati sve radove u Word dokumentu na elektronsku adresu naše škole, najkasnije do 15. oktobra ove godine sa naznakom za literarni konkurs. Nagrade će se dodeliti 23. oktobra 2024. godine, ove godine, na Akademiji povodom obeležavanja jubileja škole. Inspirativne teme i na ovaj način se gimnazija takođe otvara za sve druge učenike i za sve one koji žele da saznaju više o gimnaziji, ali i da dođu ovde i da nauče nešto o školi. Naravno, naš hram znanja, ova najlepša zgrada u našem gradu, je otvorena i srcem je uvek za goste iz svih regiona, tako i za decu koje budu osvajala nagrade. Mi smo odlični domaćini, u to će se uveriti naravno kolege i oni koji osvoje neku od nagrada. Teme su inspirativne i kao da učenici čuju korake Domanovića Sremca kojim se ponosimo zato što su bili profesori nekadašnji, a mi profesori sledimo zajedno sa koracima mladih generacija. Ko će pregledati i ocenjivati radove, kakve su nagrade? Ovako, nagradama ćemo kasnije, a žiri je u sastavu aktiva srpskog jezika i književnosti, tako da su radovi pod šifrom, nadam se, svi ćemo biti objektivni, tako da sa zadovoljstvom ćemo čitati prispele radove. Verujem da će tu biti mnogo radova učenika gimnazije, imaju talenta za pisanje sigurno, ali tu su i drugi skriveni talenti. Sa nama i Doroteja, vi ste sa njom radili i pripremali ste za jedan interesantan konkurs u govorenju poezije. Pre nego što pređem na razgovor sa njom, recite nam kakav je bio rad sa Dorotejom. Ovako, rad sa Dorotejom i sa utalentovanim učenicima je uvek inspirativan. Oni vas inspirišu i radite sa njima dokle god oni žele da rade. Doroteja je od malih nogu počela da se bavi pevanjem, recitovanjem. Ona je član i radionice u Pirotu. Sa ovom pesmom bila je na takmičenjima u recitovanju. U Beloj Palanci osvojila je prvu nagradu, u Valjevu je osvojila diplomu. I pojavio se taj internet konkurs. Doroteja, onako skromna devojčica, kao i svi talenti. Profesorka, šta ćemo? Ja kažem, naravno, idemo dalje. Ja u tebi verujem i znam da će tako biti. Vežbala je, naravno, snimila se, poslala je taj video. Konkurencija je bila jaka, učestvovali su učenici iz Srbije i regiona. Ono što je interesantno za sve nas, žiri je bio poseban, bili su tu profesori dikcije, akcentologije, glumci, ali su ocenjivali njihovo okazivanje poezije i studenti. Vi znate sami, kada mlade procenjuju, ocenjuju, oni su sigurno nekako, kako kažu u žargonu, učenici stroži u odnosu na nas koje gledamo iz nekih drugih uglova. Radujem se uspehu i očekujem da na završnoj svečanosti prepoznaju njen talenat kad je u pitanju i recitovanje i gluma i pevanje i glumci koji se nalaze
u Priboju i da će aplaudirati oni tamo, mi ovde i zaista je Doroteja naš ambasador. Verujem i mi da će tako biti. Doroteja Tošić osvojila je nagradu na konkursu za recitovanje poezije festivala Dani Danila Lazovića. Doroteja, kako je ovo bilo iskustvo za tebe? Za mene je bilo jedno prelepo iskustvo, novo iskustvo, zato što sam ja to slučajno skroz videla na internetu i posavetovala sam se sa svojom profesorkom i naravno da sam se prijavila. Uopšte nisam očekivala da ću takođe jednom samo da osvojim prvu nagradu, jer su se prijavili učesnici iz bivše Jugoslavije i nisam stvarno očekivala. Ali ideš dalje i sada se očekuje još jedan tvoj nastup. Da, to je samo kao deo da se ja predstavim tamo, da vide ko sam i tako. Jedva čekam da odem u Priboj. U pitanju je pesma Ne diraj mi majku Jelene Milenković. Veoma interesantna pesma i verujem da svojim kazivanjem možeš i tekako da dopreš do emocije drugih. Da li na kraju možemo ovog razgovora da čujemo deo ove pesme? A pre toga samo htela sam da te pitam, da li je lakše stajati pred publikom i pevati ili recitovati? Pa s obzirom da ja volim oba i da recitujem i da pevam, nije mi nikad teško i u bilo kom trenutku mogu da recitujem i da pevam, samo zato što ja to volim i time se bavim. Kakvi su planovi? Počela je nova školska godina, verujem da je mnogo toga planirano i za ovu godinu. Nadamo se najboljem i trudim se i neki predmeti koji mi ne idu, ja se trudim da ih što više upoznam i da ih naučim, jer ipak će mi to trebati. Hvala. Za kraj ovog razgovora ja ću mikrofon prepustiti Doroteji i čućemo deo pesme Ne diraj mi majku. Ne diraj mi majku, rečima, pogledom, šakama. Nikad mi ne diraj majku, jer branit ću je ja. Rečima, pogledom, šakama. Neka je ona puna mana, neka je grešila, neke ne razumeš, koga briga. Majku mi ne diraj, na nju ne pokazuj. Ne broj joj grehe, ne meri joj reči. Njene me ruke, slabe poput grana, topole, dočekaju kad padam, spašavaju od lomova. Ona me jedina grdnjom hvali, jedina me podrži kad me ne razume. Majku mi ne diraj da se u meni ne probudi orkan, da ne polude sve moje zveri i prožderu ti zlobu i spokoj. Hvala, Doroteja. Ja nemam šta da dodam posle ovog kazivanja. Razmišljajte o ovim stihovima i pročitajte celu pesmu Ne diraj mi majku.